Gospođice Minić, ispred firme Kubik Transplus, vi ste sada na ovom brojnom sajmu zapošljavanja, pa evo recite nam koliko vam radnika treba i koji su to poslovi koje bi oni trebali dobiti. Na novom sajmu tražimo neki 10 radnika, to su poslovi vozači teretnih vozila, rukovodci građevinskih mašina, kao i rukovodci gradilišta, inženjeri, tako da... Da li je potrebno da imaju neko iskustvo ili možete da ih primite pa da oni steknu kroz obuke u vašu firmu? Pa obično tražimo ljude sa iskustvom, ali primamo i mlade ljude, željne znanja, tako da...